recimo, koliko je za decu ovo stresan period, generalno? Bismo mogli da procenimo da li to može biti nešto što je stres ili ne. Eto, tako da ima raznih aspekata sa kojih možemo da pogledamo tu neku situaciju, ovaj polazak u školu. Nekima je stresno, neki su se ipak uželjeli i drugara, ali i školskih obaveza. Zašto da dece vi imate koje se završe kod vas u smislu da ih dovedu roditelji, da imaju tu vrstu problema, kako se to tretira? Da, to naravno ovo što nam diktira sadašnjica, ne možemo biti bez telefona, jel? Kada baš govorimo o toj temi konkretno, da skrenemo pažnju da nisu samo deca koje su pod znacima navoda u problemu, već i njihovi roditelji, pa deca vrlo često vide od roditelja taj vid vezanosti, bukvalno za internet, za mobilni telefon. Da izađemo iz YouTube-a, iz interneta i da uđemo u sadašnjost, u realnost, gde su nam obaveze, gde su dečije obaveze, školske obaveze, treninzi. I negde da vidimo da li postoji ta neka ljutnja, anksioznost, kada deci kažemo, e sada to moraš da ostaviš i sada idemo na trening, ide se u školu, idemo kod bake, idemo da vidimo neke prijatelje, kumove. Tu onda možemo da vidimo da li postoji eto taj neki problem, da negde to rešavamo, objavljamo. Do suštinskog problema, kažete, bes, ljutnja, anksioznost. Kako deci objasniti da baš svo vreme provedeno na internetu nije kvalitetno provedeno vreme, da u životu postoji i drugi sadržaj, mnogo lepši, korisniji, upravo toliko privlačan? Pa on je jedna razmena informacije, jedna brza struja svega. On je sada nama socijalna mreža, negde vid komunikacije koji je nov, interesant. Možda tu nesigurni u društvu. Oni su ti koji te socijalne mreže i internet koriste baš najviše. I zato su oni target grupa za to. Odrasli ličnim primjerom mogu da im pokažu nešto. Recimo, vi kada razmotrite tu čitavu situaciju, imamo granicu. Zato što to je nešto što je stalno tu, stalno telefon stiže, notifikacija stiže mimo njega, ali opet svakako treba naći meru. Kako? Tako je. Ograničiti jednostavno vreme provedeno na internetu, provedeno na treningu. Znači, da ako treniram, ja treniram. I to je to. Nema da me ništa drugo remeti. Ako ja učim, ja moram učiti. To moram skloniti. Znači, moram imati svoju aktivnost. Kada dođe sledeća aktivnost, mi se u nju potpuno uključimo. I to je važno. Radite u Centru za mlade. Sa kakvim se primjerima susrećete svakog dana? Koje ne mogu da se odvoje do ekrana. Je li tako? Centar za mlade dolaze? Centar za mlade, to su, znači, mi nismo dečiji psihijatri, ali kada su mlađi adolescenti u pitanju, odima. Koliko su deca i mladi svesni toga da imaju problem i koliko su spremni na saradnju? Po ponašanju deteta, kada govorimo o zavisnosti od mobilnih telefona, o tretiranju samog problema, kada to mogu roditelji samostalno da reše, a kada je neophodna stručna pomoć? Ako se trenira, onda se trenira. I negde možda na taj način da roditelji probaju deci da to predstave. I evo nam govorimo. Mnogo hvala na razgovoru i na ovim preporukama. Hvala vama.